Prvi put u Srbiju je došla 2006. godine i u kafani naručila škembiće, misleći da je to neko egzotično jelo. Ali kaže, nije se najela. Prva reč koju je naučila na srpskom je devojka. Julija Gorjačeva je sada u Ljubljani, gde uči slovenački jezik. Ona je rođena 8000 km daleko od Moskve, završila je filologiju na Lomonosovu, licencirani je turistički vodič, a u Ljubljanu je došla na kurs slovenačkog jezika. Izborni predmet na fakultetu joj je bio srpski i, kako kaže Julija Gorjačeva, nije pogrešila. Prvi put je u Srbiju došla 2006. godine. Tad sam tek počela da učim srpski jezik i prvi osjećaj, pa je li to inostranstvo, pošto mi je to sve bilo toliko blisko kao da sam otišla u neki drugi grad u Rusiji. Međutim, uvek pričam svojim turistima kako sam prvi dan ostala gladna u Srbiji, tako što sam ušla u kafanu Znak pitanja i gledala jelovnik, nisam znala šta je to. Od svih jela sam izabrala škembiće, pošto je to izgledalo onako egzotično, međutim, nisam to pojela, ali svaki put kad sam dolazila, naravno, prvo upoznaješ nove ljude, tako da sada možda u Srbiji imam i više prijatelja nego u Rusiji. Voli Beograd, a Dorćolio je omiljeno mesto. Što se tiče arhitekture, meni se jako sviđaju zgrade koje su izgrađene našim arhitektama. Naprimjer, Krasnov je podigao dosta zgrada u Beogradu i to je lepo. Mislim, volim Dorćol. Meni je taj deo grada jedan od omiljenih. Koja ti je prva reč koju si naučila na srpskom? To je dobro pitanje, pošto moja baka, ona obožava Đorđa Marijanovića i ona je uvek slušala pesmu Devojko mala, tako da je možda ta prva reč bila devojka, odnosno u vokativu devojko. Većina turista koji dođu u Moskvu oduševljeni su Kremljom, i to spoljašnjim izgledom, ali retko ko zna šta je unutra. I tu je jako zanimljivo što mi u Kremlju imamo jednu crkvu gde su freske srpskih vladara. Tu je i car Lazar, tu i Sveti Sava, tako da uvek se oduševe kad vide te freske, naravno. Za RTS iz Ljubljane, Miki Tercić.